svima, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu igramo ponovo FIFA 14, ali danas sa mnom je jedan moj drugar, isto snima klipove na YouTube-u. To je Mali istraživač. Ćao svima. Postavit ću vam link u deskripciji pa da odete na njegov kanal da vidite neke eksperimente koje on pravi, šta on radi i to. I sad ćemo ja i onda odigramo jednu utakmicu. I smislili smo da svako ko bude primio gol mora da traku uzme ovako i da premota preko nekog dela tela. Da, preko, nebitno je. Uglavnom, dogovorili smo samo da ne bude preko obrva, jer ako izgubimo malu kosu ništa neće fali, ali ako budu obrve ne mogu se pojaviti nigde. I ajde da krenemo, čekaj. Ja ću levo, ti ide desno. Ti biraš vamo desno. Ja ću Nemci. Evo, Španija. Gle šta ure. Ti si za Španiju ovaj. Pa da uđem tako, a? E sad cepe, traži. Eto ti vrati. Eto ga. Barcelona, ajde. Ti kao i uvek. E, mijenjaj, ja ću mijenjaj neka, ne. Vrati si ti. U, može ovako, a? Može. Okej. Ne, kaži mi komande. Na dvojku šutiraš. Znači, dvojku ubacim? Da. Aha. Ajde, sad je tako, počne. Gleda, ne zovem, ovaj 300 sine. Gledaj, mi ne znam na ovaj džestim. Če se nekaj? Eno, punim da ti komada piće više. Te su go tvoje beše? Da, tvoj, znači tvoj puma, pa su pravno ti na kjeca. Da. Uf, bez sada. Ajde, sine. Stisni ga tu. Op. Tove. Pa kom si bacio život? Jao. Idemo dole i za spin. To je moj. Ajde sine. Tobe. Prezumri se. Ajde. Moram pređen polan strana ovde. Ja strana. Baci, ajde. A kako moram usmerim, a? Moram usmeriš. Ja, pa nije ko na pesmu. A uvijek, op, ajde, sine, sad, idemo, majstore, idemo, gledaj. A gotovo, ja sam te stigla. Ma gledaj sad ovo. Gledaj. To. Ej, jebi ga, pa drž se na glavu, džabe ti sad. Ajde, ubaci. Stisni ga, bih da se zajebava tu. Sveći je tebe stisni. To, idemo sad si ne. Ne. To, i sad z glavu. Za kolu mi se! Tobe, izbacuj ga tamo, izbacuj ga. Čuti. Ne znam šta klikćem.
Idemo, idemo. Tobe, chill. Moje be. Tvoje. Dakle. Koga mi neće se lepimo. Neće se lepimo. Pa ti be, jao be. Tobe, bravo be, bravo. Bravo be, bravo. Ajde sad nek uđe neko, ajde nek uđe neko, idemo sad, ubaci, idemo s glavu i... Jooo! Kakva je prilika ovo bila, sine! Teška. Si video? Le, le, le. Ovo je žešće bilo. Nisam ja će igrati. Pa nisi malo samo, o, da se zalepi malo. Sine, nemoj se zalitaš malo, ti polako. Polako. Pa ko vam bacaš, sine? Lele! Pa šta? O, offside, offside, sine, offside, be, nisi vidio, pa nije. Ovo je faul bio. Faul, faul sine. Pa kako za mene da treba, be? A, be, šta za te? Be, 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 dole. Be, idemo še na kuki. Za dole, pa sofa, to ti kažem, pa dola je, to ti mu prazno. Idemo, idemo sad, pusti, pusti, dobe, idemo sad gore, op. Pusti moje, be, pusti moje sine. Da probam ja jednu odavde, a? Da probaj, da, da, degi, degi. A, zašto neće korna, žava? Ja da kažem mi već da ludi već bacio na... Gle, i ovo nije faul. Jeste. Kako je faul? Ajde, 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 ovo je sino da je to ne faul. Kako li ono bio faul, nije mjesto? Ajde, ajde. To mi kaži, to mi kaži, to mi kaži, trči. Znači, ta trči, vega i tamo trči. Gle, kroz noge nije vidio. Ne mogu prođem od tebe. Ne možda prođe, a kroz noge mi ja stanem kao big bat. Gle, pogodi. Jao, ti ja sam u ovom domu, jao! Pritisni, pritisni ga! O ja! Ne, sine! O, sine! Oooo! Ma šta trčiš pri njega, uzimim loptu? To sami pali koji. Ma gdje sami pali, bre? Ja ih treniram da ne padaju sami. Ma ovo je osim. To mi kaži, to! Ha, šta je odbrani ovaj? Gledi ovaj. E, aj sad. Ne. Bez me. Ajde. Sada klič. Ajde. Ajde. Tu baci, tu baci, tu baci si. To mi kaži. Šta da je prošao? Kad ti, kad pređeš polovinu, kreće srce da mi lupa nekom. Ja ne znam sad gdje da ubacim. Eto ga. Čekaj! Jednu šansu si imao. E, sad da mi imamo. Samo moj preko obrve, lepi doćeš. Preko usta. Čekaj da smo prije. Ajmo preko usta. Ajde. Kakav glum go. Idemo. Ne. Ne.
Zbija tamo. Ja sam počela da mucam pored tebe i... Idemo še na goga, ajde. No, no, no.
Razumem se. Vanja! Igrat ćemo ovdje revanš kad bude... Odem pot! vidimo se u nekom od narednih klipova. Čekaj, sad da skinemo mi ovo. Ajde. Lele, brci, bate. Mog ja čelo. Ajde, ali moj cimer, sine. Razdvojio sam se. Čekaj, ima značice. Slapim. Evo jedna ovdje.